Da li vi imate zdravstvenu knjižicu? Zdravstvenu knjižicu nemam. Da li je ovo, da kažemo, jedna od mera koje ste vi čekali već izvesno vreme? Pa znaš šta, pošto mi smo, na neki način smo izbačeni iz firme, mi smo imali osiguranje, imali smo svega, ali međutim došlo je do tog trenutka da je to sve propalo i prema tome ja sam jednostavno samo, sin mi je rekao, Ćale ima, kaže, besplatan pregled u bolnicu, ako si zainteresovan, možda ti ideš, kaže, da vidiš, jedino to. I ja sam evo i došao.